Da čujemo tvoju eliminaciju. Dobroveče svima, doveče gledalcima. Kaže, svi nominuju, samo Zvezdan eliminiše. Zanimljivo, je li da? Šta svi nominuju? A Zvezdan eliminiše. Izvoli. Pa ovako, aj krenut ću od Daniela. Imam korektan odnos sa njim. Kulturan je dečko, mislim, bar prema meni. Ne pričamo nešto baš puno, ali okej smo. Ja sam primetio da si ti za svakog tu. Sa svima pričaš. Pa. Ko ti priđe, naravno. Dobro, priđem i ja. Da, deo osjetiš da treba, da. Da. Što se tiče ovih njegovih kao fake veza i tako to, šta znam, ajde, ni ne gledam na to nešto kao neku, ne znam, strašnu stvar. Oni se voze, mladi su, rade šta rade i... Krivo mi je samo što nismo čuli šta se desilo u WC-u do kraja. S ove dve? Da. Da se opravda... Njemu ništa. Da se opravda skroz. Da se opravda skroz. Malo bi mu zamerio da, kako se zove što se tiče svađe, možda nije trebao, ko što kaže Juroš, da... Da iznosi te detalje. Da, i da je pljune. Više ljudi. Znam da je ga udarila na ego, da mu je rekla da je gej, to je isto velika stvar. Mada, eto, kažem, mislim da nije nešto mutav, da ne može da, Da, nerviraš ga. Da nije mogao to verbalno da završi, ali dobro, kažem opet. Njihove. Čekajte! Što se tiče Une, pa, ja se stvarno ne razumem u te poruke i ta prepisi. Apsolutno se ne razumem. To Miki sad što je... Čiji ti je ono Instagram profil Slavnić 75? Ne znam. To je moguće sada, verovatno. Aha, novo je sad. Da. Ja se stvarno ne razumem u te stvari i ono kad vi pričate to špansko selo za mene. Miki je rekao da se malo pravi lud, očigledno da zna bolje od mene. Miki zna sve, bre. Mislim da sam najgori. Sa svim administratorima se dopisuje. Mislim da sam najgori u kući što se toga tiče. Tako da ako... Mis, ja sam gora. Ne vero. Čisto sumno. Ne vero mi jedan i pol. Kuda otvori. Ništa, ićemo jedan na jedan za to prvim. Da. Ićemo na kurs kad se ovo završi. Ne, nego Miki nek postavi neko pitanje kao što postavlja ovaj kviz pitanja. E, kviz za vas dvoje. Znanje o društvenim mrežama. Samo da ne lažeš ovaj, kao da ne znaš pitanje. Ne, stvarno ne znam sa tim Instagramom i Twitterom. Tako da, ako... Ne znam i nauk da to. Da. Jer me to ne zanima, uvek mi drugi rad. Tako da, ovo što su pričali za nju, jedino, kako se zove, od drugih osoba sam skapirao da je valjda to tako teško, da se to slagala. Tiše! Deli mišljenje, kako se zove, Mikija, lepa devojka, zanimljiva, pogotovo za reality. Eto viš, sad je priča da si rekao da je, kako se zove, da nije lagala ništa što se tiče bivšeg dečka. Tako da... Ajde, kažem, slični su tu nekim stvarima grešili, ali neće da mi zameri Daniel, ostavit ću nju kao... Hvala, Zvezdane! Evo, čuli ste Zvezdanu nominaciju, onako kako on to radi uvek, a dobro se pričljivi, to mi se sviđa. Sad ćemo čuti Nenada Aleksića, Šaua. Dobro večer, Milane, dobro večer svim gledalcima. Jako ti je lep duks. E, hvala puno. Poklonit ću te ako hoćeš. Nema potrebe. Imaš ti dosta gardera. Dobro, ja kako zove... Tiše! Ja svakako, da, ja svakako ne davim kad imam izlaganja. Jasan sam, da. Ako možete da se utišate, devojke i momci... Okej, ljudi! Pošto ja svakog saslušam. Ja svakog saslušam, tako da. Ajde, krenut ću od Dakija. Dakija poznajemo od sezone 4. Super komunikacija. Ono, cool smo i napolju, tako i ovde. Tiše! I dalje smo. Okej. Mislim o njemu ovako sve najlepše i drago mi je što ume kad pogreše da se izvini. To je onako baš mekerski i drago mi je što sam ono malo prvi video vezano za Bilala. Pa šta, dečko se igra, način na koji vodi ovu priču kroz reality. Okej, ja nisam za to da se šalta s jedne na drugu, treću, petu.
sve to fejk, nisam sam to zna, ali on je ženoholik veliki, tako da... Možda čeka pravu. Pa možda čeka pravu, mada mislim da mu je to način igre, mislim da ume mnogo toga i ovako da pokaže ne kroz te odnose, tako da... Ali sve najlepše mislim o njemu, stvarno nemam nijednu zamerku. Tako da, to je iskreno. Što se tiče Sofije, ovdje sam je upoznao, neću sada da komentarišem to, prepiske, ovo, ono, svi se hvataju nekako za to. Verovatno i da se to desilo, imala je neke svoje razloge, možda je previše vremena provodila u kući, otkud znam, pa se vezala za učesnike reality ili kako god, kao i mnogi koji gledaju ovaj reality, imaju svoje favorite i one koje vole, koje ne vole, tako da ne zameram tu šta, zamerao sam onaj odnos sa matorom, to mi je bilo fake, e sada vidim da imate cool komunikaciju, tako da možda se nešto i možda se nešto nekada desi, ali mi je drago što ste ovako ok, sa mnom u odnosu je super, cool devojka, simpatična, zanimljiva, za ovaj reality top. Tako da to je to, ali ostavit ću naravno Dakija zato što ga duže poznajem i, i napolju komuniciramo. Tako da je to to. Ostavim. Njega će sačuvati. Da, ogromna ljubav za moju ljubav. Evo Ša ipak zameri očigledno Sofiji Unino što je priredila njegove prijateljici u Matoreli. Sada ćemo da čujemo Ivana Marinkovića. Ivane, dobroveče. Dobroveče, Milane, dobroveče. Gledaocima, pozdrav za moje dve beke, volim vas puno i puno mi nedostajete iz dana u dan sve više. Moram da vodim Kaju kod... vodi, da. Obavezno, reću ti posebe. U, na šta rade, šou. Super. Tiše. Evo, stiže Kaja Milanova. Pa ja ću da prvo kažem o Sofiji, o njoj imam više onako da izanaliziram. Ovo mi malo dosadno sada pričamo, kod njih dvoje vrlo... specifično za 20 dana samo neke dve stvari o kojima pričamo i svi ćemo o tome da pričamo. E pa ja neću. Ja ću da kažem da mi Sofija deluje. Prvo, Sofija je jedina devojka ovdje koja ni na čiju uvredu ili neku poštapalicu ili nešto što je zamerano, a mnogo toga jeste, nikome nije ni jednom ružnom reči odgovorila koliko se ja sećam, a mislim da se dobro sećam. Niti je nešto energično reagovala, niti je promenila način govora i tako dalje. Pa da, pa znam. I onda na osnovu toga ja stičem jedan utisak, volim tako da izanaliziram čovjeka, možda pogrešim i desi se da pogrešim, da je Sofija, baš zbog te neke veze koje je imala taj brak, mada nije puno pričalo o njemu, vidimo ne želi, dva, ali taj jedan je duže trajao, 12 godina sa nekim čovjekom iz sveta politike, da. Mislim da je tu bilo onako... Vidite da je bila za gospodina udata. To se vidi. Da je bila malo zatočena i Sofija mi deluje kao žena koja je puna života i jako... Milan je opozicija... Što se kaže čovjek? Eto, od koga je naučila nagrad. Milan je... Ovo je Majin Bilal, ne odustaje. Izvoli, Ivane. Milan je opozicija, pozicija. Okej, Mićo, ajde da nastavi Ivan. Hvala, Majo, Mićo. Mislim da je Sofija u 30. godinama, ali puna života i da i fali taj život i da i fali... Sada, ako je to istina što je ona radila i pisala, nije to ništa strašno. Pisao sam i ja mnogima, ne na taj način, ali ponesete nekad... ja sam pisao Milanu Miloševiću predno dve godine, juče sam se toga setio. Čekajte. Ja sam pisao... Dobro, ja i Milan se znamo dugo, ali gledajući neke stvari, doduše ona jeste malo preterala, ali tako te ponese nekako... Ponesete, upravo to. Ja kažem, kad bi ja ušao tamo, jebo bi mu mater i tako. Sad, ovo, u Sofijinom slučaju jeste malo ekstremniji. Ali ja mislim da ona stvarno željna društva i željna druženja i zato je tako povučena. Neće nikome da se zameri, neće nikome da odgovori. U suštini... Jedna dobra osoba. Žao mi je što sam onako rekao za nju, jer sam stvarno planirao da ove godine ne budem surov prema ženama, jer mi to često zameraju, ali većinom su žene te u realitiju koje se predstavljaju lažno, za razliku od muškaraca, za koje se obično sve zna. Za one koji su već dugo i za one koji nisu. I onda svi nekako atakujemo na žene i postajemo neki ženomrsci napolju. Ali jebi ga, to je suština realitija, bilo muško ili žensko, da kažemo jednim drugima šta mislimo i šta znamo i ne znamo i pretpostavljamo. Ali mi je žao, malo me ponelo to što je Ivan to rekao, pa ja volim tako i da baci nekad šalu, ali nekad mi bude žao, u tvom slučaju to jeste. Tako da, Sofija, mislim da će biti tu nešto i žao mi je, moram da kažem, ako je matora ponovo uhvati pod svoje, jer je Sofija podložna pritiscima, ne mislim da će matora da izvrši neki specijalan pritisak, ali Sofiji treba neka akcija, znaš, ne verujem da može da bude onako, znaš, da samo sedi i da to ističe se za razliku od drugih devojaka.
Što se Daniela tiče, mislim u suštini, bez obzira na ono što je rekao za mene na početku samog realitija, mi smo imali u karantinu neki mali intervju, jer ja nisam znao da je on taj Daniel koji je bio Miljanin dečko, nisam znao kako izgleda taj momak, pa su mi novinari tek pred ulazak rekli da je to on. Malo smo se tu našeli, fino je odreagovao, nije ništa napadno, ono, skočio na mene i tako dalje. Ovdje je rekao za mene da bi me napolju prebio i tako dalje, ali iza njega, u suštini, iza ovih 20-ak dana, mislim da je sasvim okej momak. Glupo je da ga napadam bez veze, ne želim to da radim i da govorim nešto što nije istina, bar za sada, ali pošto moram da biram i nemam puno toga više da kažem, šaljem Daniela u izolaciju. Hvala. Ivan je poslao Daniela. Daniele i Sofke, kako kaže, možete u svakom trenutku da odgovorite. Oboma sljedeći koje nominuje je Tamaris. Tamaris, dobroveče. Veče, Milane. Dobro...